Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Vladimir Kovačević. Industrijalac, privatnik 28 godina i vlasnik nekoliko fabrika. Gospodine Kovačeviću, dobar dan, drago mi ste gost. Dobar dan. Krenuo bi od ovih političkih. Uključili ste se u politiku pre koliko? 2-3 godine? Tačnije 2 godine. 2 godine i umeđu vremenu ste napustili, bili ste član predsjedništva Narodne stranke. Zbog čega ste se odlučili da napustite? Pa pre svega ja sam u politiku ušao sa nekim velikim očekivanjem i pun pozitivne energije da uopšte da su političari ljudi koji imaju integritet i znanje i sposobnosti daleko iznad prosečnog čoveka i da umeju da pruže odgovore na pitanja koji obični ljudi ne umeju. Dakle, ušao sam u politiku sa velikim ambicijama i velikim respektom prema ljudima koje do tada nisam poznavao. Priključio sam se Narodnoj stranci i to je prosto bilo spleta određenih okolnosti, a druga stvar, odabrao sam Vuka Jeremića da mu poklonim poverenje zbog toga što sam video da je prilično obrazovan, da je proputovao svet, da je elokventan, mlad čovek. Zašto ne? Međutim, kroz te aktivnosti, a one su trajale gotovo 2 godine, zapravo sam zaključio da ono što su bile moje pretpostavke i što sam smatrao da su njegove komparativne prednosti u odnosu na mene, su zapravo se otopile kao sladoled kroz vreme i prostor. Dakle, smatrao sam da neko ko je imao talente koje su ga odveli da bude predsedavajući Ujedinjenih nacija, a prethodno bio ministar spoljnih poslova, da su to prosto talenti koje ne posjedujem ja i ta međunarodna politika je nešto čim se ja nisam bavio. Bilo koji format da funkcioniše, potrebno mi je komplementarnost. Smatrao sam da smo nas dvojica komplementarni. Da ono što ja znam, on ne zna i obrnuto, ono što on zna, ja ne znam. Međutim, kroz vreme i prosto se ispostavilo da ono što sam ja uneo u Narodnu stranku, što ja znam, da znam i danas. A ono što je trebalo da bude znanje međunarodne politike, zapravo se ispostavilo da po mom mišljenju to možda i nije tako, a to vam je i taj odnos sa evroparlamentarcima i raspolućivanje naroda oko toga da će vam evroparlamentarci pomoći oko, znatno pomoći oko boljih izbornih uslova i da će to biti uslov dodatni zbog čega će se izlaziti na izbore i niz drugih stvari koje je upućivalo da to, brate, da to nema koegzistencije u svemu tome. Tako da je to nešto što me je navelo na to da je bio prvi indikator koji je me uputilo na to da ja prosto mogu i moram drugačije i bilo je i razni neki disonantni tonova, mnogi ljudi važni su izašli iz Narodne stranke. Uputilo me to da ja prosto moram da se izborim za svoje ideje na jedan drugačiji način. Ulazak u politiku je, inicijacija je bila to što su bila moje interesovanja. Dakle, privreda, poljoprivreda, preduzetništvo, reforma zdravstvenog sistema, socijalna politika, posebni osvrti na reformu školstva i tako dalje. Dakle, to su bile teme koje su mene okupirale, a nije bilo jako puno prostora za tu minutažu u medijima pod, ajde da kažem, plaštom Narodne stranke. Uvek su tu bile neke druge teme važnije. Ja sam ušao u politiku zbog ovih konkretnih stvari, da konkretno menjamo život, da ga načinimo boljim svakom građaninu ove države. Dakle, logično bi bilo, iako u medijima to bilo jedno 3 dana, su se zainteresovali mediji za moj izlazak praktično. Ja sam svakom rekao od novinara koji su mi intervjuisali da kad se rode disonantni tonovi bez ikakvih optužbi ili s jedne i s druge strane i ružne stvari, prosto treba čovek da pođe za svojom idejom.
Kroz moj poslovni život ja sam puno imao sposobnih ljudi koji su u jednom momentu sazreli i smatrali da bi samostalno mogli da uberu više uspeha i veće privilegije. To je legitimna stvar, ja se nikada nisam ljutio. Tako da, moja preporuka i kolegama koje su ostali u Narodnoj stranci, ja nisam neki Preletačević da sam menio jednu stranku za drugu, što je popularno u srpskoj politici. Prosto, to je prvi put u životu da sam se ja zapravo obreo u nekom formatu koji ja nisam lider. Ja sam od uvek bio front i od uvek sam želeo da uzimam stvar u sobstvene ruke. Smatrao sam da u politici nisam baš nešto naročito vičan, iako sam 28 godina zapravo u biznisu i u radu sa ljudima, ali politika je sfera sama za sebe. I prema tome, moja ambicija nije bila da budem opšti političar. Ja sebe doživljam kao strukovnom političarom, a komplementarnost sa opštim političarom je tu neophodna, jer vi kroz ove aktivnosti koje ja radim nemate odgovore na sva pitanja, apsolutno. Dakle, ja sam se bavio jednom nišom koja je uslovljena konkretnim promenama društva i posebno ovih oblasti kojima se ja bavio, koje bi načinilo život svakom čoveku svaki dan sve boljim i boljim. Nakon napuštanja Narodne stranke niste opredelili za neku drugu opozicijalnu stranku, vladajuću stranku, odlučili ste dijete... Iz početka. Kad god imate problem i kad god ne znate kako ćete krenuti iz početka. To je poruka za sve. Dakle, možda je to teže, ali ispravnije. I ukoliko ove moje ideje i ovo što ja radim ne bude imale sledbenike, a ja se nadam da će imati, ta ideja, kao i svaka druga, treba se proglasi neuspešnom. A ja ne vidim kako bi se proglasilo nešto neuspešnim kad je izraslo iz iskustva više od 28 godina. Za mene je radilo do sada jedno 25.000 ljudi. Zato što je trenutno na vlasti čovek koji nema sekund radnog staža van politike. Pa nažalost je to tako. Zato što su oko njega isto ljudi, zbog toga su oni uspešni, jer oni se samo su time bavili. Čovek koji je iz privatnog posla, teško će u ovome da se snađe, zbog toga vas to pitam. Pa vidite, dok ne pokušate, a pričali smo u pripremi, vi pokušavate uvek neke nove poslove da radite i sad ste u setupu novog posla nekog. Naravno, uvek. Otpočinjete jedan nov posao, to ne znači da su vam manje šanse nego onima koji su u tom poslu dugo vremena. Pa prevam da vam kažem, novi ljudi, nove ideje, ljudi sa tragom, sposobnosti, to nije vam nikakve jamstvo da vi nećete uspeti. Pa i u drugim zemljama, i u našem okruženju, i u zemljama sveta često neki potpuno novi ljudi poberu simpatije budućih birača, pa u nemalo slučajeva imaju značajan uspeh. Nadam se ja uspeh u ovim oblastima o kojima razgovaram i kojima pretpostavljam ćemo danas pričati. Pričamo o tim oblastima, ali šta mi da kažem, malo mi je teško razumljivo. Vlasnik ste farmaceutske kuće. Osnivač. Osnivač farmaceutske, osnivač, bavite se proizvodnjom veterinarskih lekova, osnivač ste veterinarskih lekova, tekstilne industrije, dosta uspešne kompanije, zašto čoveku koji je sve to uspeo napravio, šta mu treba da se valja u blatu, sutra ćete biti u Informeru, u Alou, u sličnim tabloidima, najpogrdnije ima da vas nazivaju, da vas blate i slično, čim malo neki uspeh budete napravili u tome? Pa vidite, ja... Posle se vučite po sudovima, angažujete advokate, svađate se po društvenim mrežama. Pa vidite, sve to što ste vi rekli, a to je tačno, to je praktično su uslovi za odbijanje svakog normalnog čoveka da uđe u svaku sferu društva. I to je možda zadatak sada i novinara i političara da svaku moguću želju za izražaj drugačiju ubiju. Ja strah u životu nisam imao nikada. Oni koji me poznaju, to je tako od uvek bilo. Prosto nisam se osvrtao. Po meni, ako neko ima 50 plus godina i ako ima 30 godina, 25-30 godina nekog iskustva,
Stvarno nije u redu da ako to može, ne kaže nešto svom društvu, evo ja sam uradio, pogledajte ličnim primjerom mojim, da li sam ja dovoljno vredan i dobar da vas predvodim u nekoj oblasti. Kada bi bilo takvih više ljudi, naše društvo bi bilo sasvim drugačije. Da je ovakva kakva je kod nas svakodnevica, svakodnevica u nekim bolje organizovanim društvima, Italiji, Nemačkoj, Francuskoj i tako dalje, pa nikada se oni ne bi iskoračili u neke uspešnije polja ili u neke uspešnije prostore. Uvek vi morate potražiti iskustvo da vas predvodi u nekim iskoracima. Ja smatram da mi možemo dosta toga da uradimo u ovim oblastima koji smo mi gledali da nam je agenda za nov pokret. Nije me strah da li će biti pokušaja da se destabilizuje ono što je bilo vredno i što je neko uvažavao 25-30 godina, pa sigurno da, ali neka narod sudi o tome. Da li sve nešto što je pružalo kontinuitet i što je bilo za uvažavanje, zbog toga što se sad to šire prezentovano, odjedan put postane jedna kategorija koja je za podrug ili za, ajde da kažem, podkosurivanje ili za da su predmete tabloida. Dakle, ja ne sumnjam da će to biti pokušaja, ali naša je agenda da nemamo političke protivnike. Naša agenda je da prosto uputimo ljude da na nas gledaju kao prijatelji u politici koji žele dobro svom društvu, koji žele da unaprede sve ono što nije dobro. A opet kažem, to su privreda, ekonomija, finansije, evo poljoprivreda, reforma školstva, socijalna politika, poljoprivreda, toliko široke teme koje cela naša populacija je uključena u te teme, a ja smatram svoj iskustvo da to može biti mnogo bolje. Ali vidite se jednu stvar, prvi će naslovi biti tajkun ulazi u politiku. To već možete očekujete od tabloida režimskih. Evo da vam kažem jednu stvar, da i razjasnimo to. Tajkuna više, vidite, tajkuna, oni kakvi smo navikli da gledamo u medijima, gotovo je da i nema više. Ili su na izdisaju svog biološkog života, pa i poslovnog. Dakle, ako sinonim za tajkunstvo su, ne znam, Miodrag Kostić, Mišković i drugi. Ti ljudi, pogledajte biološki koliko imaju godina, oni su se možda i okoristili o transformacije društva. Ali to je iza nas, to je bilo. Neka ljudi odlučuju o tome na način kako je njima to zgodno. U međuvremenu se rodilo, ja nisam učestvovao, na primjer, ni u jednoj privatizaciji. Svi moji poslovni formati su nastali od livade. Dakle, može se. Ja poznajem mnogo ljudi po Zrenjaninu, Kikindi, Šapcu, Nišu i tako dalje, koji su istog senzibiliteta, iste volje i oni se kriju od politike baš zbog ovih pitanja da ne budu pod kapom ovako kako bi mogo doći ja. Ali kako društvo da istupi ako dobri među nama se kriju i beže? Onda je to ovo tapkanje u mestu koje mi imamo sve ovo vreme. Dakle, dok mi ne napravimo ambijentalne uslove takve da se normalni ljudi koji su normalno, koji su imali mali, srednji, porodični biznis, koji su nešto napravili i svojim tragom uputili sve one koji ih slede da se može napraviti život u Srbiji na jedan drugačiji način, dogod takav ambijente napravimo, našem društvu neće biti bolje. Pitaju mi ljudi kada će biti bolje? Pa kad u Dnevniku 2 RTS-a, koji je najgledaniji informativni program, ajde da kažem, tu da većina zemlje se preko Dnevnika 2 RTS-a informiše o svakodnevnici u društvu, kada 70% tog Dnevnika budu privredničke teme, preduzetničke teme, teme koje čine Srbina ponositim, stvaraocem, kada budemo istakli onog malog čoveka koji je krenuo od neke oranice, pa napravio plastenik, pa napravio hladnjaču, pa je doživeo da mu se u lancima prodaju
njegovi proizvodi velikim lancima ili kada neki od radionice nastala neka fabrika nekih gotovih proizvoda ili od bilo čega drugog, kad budemo promovisali uspešnost ljudi, a ona je širom naše zemlje postoji, postoji u svakom gradu, danas u svakom gradu puno uspešnih ljudi. Danas je preduzetnik obrazovan čovek koji govori jedan, dva jezika, dakle, koji ima performanse da okuplja ljude oko sebe, koji je predvodnik po radnim aktivnostima. To je danas preduzetnik. Tajkuna gotovo više i nema. Ako ih ima, one su stvorene režimom u kojem mi živimo. Ali po pravilu se tajkuni nastaju u sprezi između države i delatnosti koje obavljaju. Najčešće su to trgovine. Ako pričate o meni, podesinje da kažemo industrijalac, da bi neko... Ja kažem odmah kako će to izgledati u tabloidima. Pa vidite. I to u najskorije vreme ima da kažem, evo ga, bogatiji od Đilasa, drugi tajkun ili tako nešto u politici, ulazi u opoziciju i slično. Pa vidite. To je nešto što će biti, što možete očekujete. Da vam kažem jednu stvar. Biznis se gradi tako što uzmete, napravite nešto, zadužite se, uzmete kredit, verujete u ideju, pa vraćate nešto. Pa evo, pričajte vi o tome. Dakle, vi obezbeđujete neka sredstva, niko vas ne pita kako. Dakle, pozajmite od prijatelja kad ste mali privrednik, pa se zadužite, pa ponudite obraz, ali gledate da ga ispoštujete. I tako, step by step, što bi stranci rekli, korak po korak. Dođete do ozbiljnog kapitala. Kapital kojima raspolažu fabrike koje sam ja osnovao je mali i srednji kapital. To nije u zoni tajkunskog biznisa. To su stvarno delatnosti koje su potpuno pripadaju porodičnom biznisu. U kompanijama koje sam osnovao rade i uža i šira moja familija. Od žene, dece i najuže familije pa do drugih. Prema tome, ako je to kriterijum koji će se proglasiti tajkunskim, onda mi kao zemlja ne bi trebali ni da postojimo. I mi ne smemo da dopustimo da upadnemo, jer napadajući mene, mediji će napasti stotine drugih preduzetnika i osnivača malih i srednjih preduzeća. Mi moramo da dopustimo sebi da ostavimo taj tajkunski pristup iza nas. Tajkuni su vezani za brzo sticanje, taj termin je vezan za brzo sticanje kapitala, preko noći kapital. Nastoje taj termin iz ruskih zemalja, pa se raširio u sve ostale ove zemlje i mi smo ga usvojili. Ako neko radi 25 i 30 godina, o čemu mi treba da pričamo? Moj sin nasleđuje posao koji sam ja osnovao i mi u tragovima, u srpskim poslovnim genima, mi još nemamo iskustvo kako se prebacuje posao sa jedne generacije na drugu. Ja sam ponosit otac što sam osnovao posao koji mogu da prepustim svom sinu. A da li će on uspeti da to radi? Kako da vam kažem? Zato što su decenijama iza nama, forsirano je to da se radi u državnom sektoru, da se guraju ljudi da gledaju kako da dođu do što bolje pozicije u državnom sektoru. Nikada do sada nije išlo u obrnutom smeru da se gura privreda. Privreda je bila ta koja gleda kako da se uzme porez, da se poveća struja, neki drugi namet, da se izmisli neka taksa. Sad plaćaju par stotina različitih taksi. Zbog toga vam to kažem, znači narod je već... Mi su šampioni parafiskalnih nameta. Upravo to. Znači, to je sistem koji decenijama unazad je gledao kako da privatnike da izgura. To je zato što tabloidi bude strah od normalnih ljudi da se uhvate u koštac sa normalnim temama i onda se mi, ja sam poreklo sa severa Vojvodine, pa ću koristiti jedan izraz, a neće mi zamjeriti oni koji su iz drugih delova zemlje, kao avliska kera, mi to kažemo u Vojvodini. Dakle, vrtite se za repom, ona prepozna svoj red, ali ne shvata da je to njen i vrti se u krug. Dakle, tako se mi ponašamo. 20 godina, ako smo resetovali sistem, posle onih demokratskih promena,
i rekli, evo, idemo sad iz početka. Od tada je prošlo 20 i kusur godina. Pa šta smo uradili za sve ovo vreme? Neke stvari smo uradili dobre, neke smo iskoračili, ali ima mnoge poput ovih o kojima mi treba da pričamo i želim da pričamo. Mi u mnogim tim temama nismo uradili ništa. I nije tačno da za sve treba novac. To nije tačno. Za sve treba iskustvo, posvećenost i za sve treba istrajnost u idejama. Mi nemamo ni brendove neke u velikom broju sa kojima bi bili ponosni, zato što nemamo dozu posvećenosti. Da bi neki posao prebacili od jednog početničkog posla do posla koji uvažavaju svi i van naših granica, treba vreme, treba posvećenost. Mi moramo da naučimo i naša pokolenja da nema više brzih poslova. Znači, naši mladi gledaju da stalno idu, evo, za nekim prečicama. Ja pozdravljam prečice. Da sam sam umeo da nađem sebi prečicu, ja bi imao. Ja imam ograničenu sposobnost, ali mislim da je ona veća od većine ljudi koji su do sada u baru ovim oblastima. Mi imamo, recimo, ministra koji je završio pravo, a deklarisao sebe kao najsposobnijeg za poljoprivredu. Imamo i druge. Imamo, da ne pominjem. Nisu završili ništa. Pa, ali nisu ni bitna imena. Vidite, stvarno nisu bitna imena. Bitne su dela. I ako pričamo o delima, one su u pojedinim oblastima više, a pojedinim oblastima potpuno izostale. Negde više, negde ima i oblasti gde je manje, ali ja pripadam redu ljudi koji, ako nešto dobro, ponešto treba i pohvaliti. Naravno. Ja sam uvek pohvalio, bez obzira što sam, da kažem, nisam prorežimski nastrojen i to, uvek sam pohvalio izgradnju puteva, ali sam uvek i dodao po kojoj ceni. Izgradnju autoputeva, po kojoj će sigurno ovaj period biti upamćen. Nažalost, plašim se da će kasnije biti upamćen i po toj ceni. To je jedna teška tema i to narod mora da razume, da infrastrukturni projekti i veliki investicioni projekti direktno imaju implikaciju na povećanje BDP-a. Međutim, na BDP utiče na i nerealno povećanje. Ako jedan kilometar jednog puta, ne znam, košta 2 miliona evra, nebitno koliko je, a da ga vi u svojim knjigama beležite kao 5 ili 7 miliona evra, on vam utiče na povećanje BDP-a. A onda vešti ljudi u finansijama mogu da kažu, evo, BDP nam raste, kao što je predsednik rekao da nam sada nikad veći, da se ne zamaram narod sa ciframa, onda to postaje osnov za dalje zaduživanje. A najtvrdokornija kategorija u kretanju novca je dug. Dug je uvek egzaktan. A ako dug braniš povećanim prihodima ili povećanim BDP-om, sutra može da padne. Egzaktnost duga i dalje ostaje. Prema tome, jako je opasno braniti dugove samo sa prihodima. Ekonomisti to vole da rade, ali opet kažem, investicije mogu da budu zakasale, nepravovremene, preskupe, pogrešne. Braniti zaduživanje samo investicijama, to je... Nije dobro. Pa lakonski, da vam kažem. Ali to je stereotip koji su preuzeli svi političari. Račun u jednom momentu mora da dođe na naplatu. Dokad imate investicije, vi ste zaštićeni od preseka stanja, od jasnog preseka stanja. Jer vi, ekonomija funkcioniše tako što postoji poverenje između proaktivnih subjekata i investitora, odnosno banaka koji žele da prate te investicije. I tu postoji prezentacija aktivnosti i ono ko posjeduje novac, volja da orkestrira za izvršenje tih investicija. U jednom momentu kada se investicije završi, vi morate da se suočite sa tim da li ste dobro simulirali taj budući posao i ne, i da li će vam on doneti prinos da možete da vraćate kredite. Ja se bojim da smo mi, možda smo to pričali ranije, ali nije zgorak da se ponovi, a tako teška stvar se mora ponavljati 100 puta, pa i deci ponavljate
neke stvari više puta dok ne uđe u glavu. Pa evo ja pokušam sada da kažem da je da anuiteti, većina važnijih anuiteta i da počinje od marta meseca sledeće godine da dospeva značajno ovaj, državi Srbiji i mi ćemo morati se suočavamo na taj način o to da nam trebaju još dodate neke velike investicije i veliki projekti. Pa nije čudo da je Rio Tinto projekat za koji se grčevito bori država, jer ona gleda na, na taj projekat iz svog ugla, a to je budućih prihoda i uticaja na BDP. A onda kad imate opet pojačani BDP, onda vi imate osnov da se ponovo dodatno zadužujete. Ono što sam hteo da kažem da... A gde nas to vodi? Pa to nas vodi u traktoriju koja je slična Španiji, Italiji, Grčkoj i tako dalje. Međutim, nemojte zaboraviti da te zemlje imaju određene grane privrede koje od Boga date, a to je turizam. I da taj turizam u određenim vremenskom periodu iz određenih godina može donese izuzetno visok i lep prihod praktično dat od Boga. I mi, naša zemlja nije u toj situaciji, tako da mi ne možemo da računamo na tu vrstu privilegije. Kada imate lepo more, kao što to ima Grčka, kako to ima Španija, vi imate jedan opšti interes zemalja koje turistički tradicionalno provode vreme u tim zemljama da sačuvaju ekonomije tih država. Vi morate biti značajni za region i okruženje oko sve, o sebe i svet. A taj značaj mora da vidite kako ćete da dobijete. Da li je to zbog toga što vam je geografski nameštena vaša pozicija takva da budete sami po sebi značajni, kao što su to te zemlje koje su mi nabrali, Grčka, Italija, Španija i tako dalje. Ili ćete biti zemlja kakva ćete biti Nemačka, koja nema te privilegije, ali recimo ima i termalnu vodu koju takođe imamo mi, a nismo iskoristili. Pa ćete pokušati turizam na takav način da organizujete i da pokušate da probudite granu industrije koja je zapravo zapostavljena. Idete često po Srbiji, po vama, šta je to što je zapostavljeno, gde bi smo mi mogli za kratko vreme da napravimo veliki iskorak? Pa evo, ako ja ću nesebično to da kažem, i neko bi rekao, što to, Vladimire, tako te tvoje ideje rasipaš? Pa moja misija... I ovo praktično nije ekskluzivno pravo na prosperitet samo pokreta koji sam ja osnovao. A hteo sam da kažem, to je pokret da se struka pita. Dakle, smatram da je neophodno da se struka pita. I kogod želi da primeni i da implementira te naše ideje, mi smo rado da pomognemo. Šta treba raditi? Pa evo, na primer, reći vam jednu od interesantnih ideja. Geotermalne vode, cela ova Srbija ima lepo i ravnomerno raspoređeno bogatstvo termalnim vodama. Sam grad Beograd ima 10 lokacija gde je termalna voda i mineralna voda prisutna. Naprimer, Skadarlija ima dva izvora. Imate Ada Ciganlija takođe ima izvore termalne vode. Postoje lokacije, Rudarko-geološki fakultet je uradio ispitivanja i građani mogu po internetu da pogledaju. A šta se događa sad s tom vodom? A ništa, prosipamo vodu. Prosipamo, možemo, u nekim lokacijama mi možemo da koristimo za banjski turizam. Vidite, ovde imate često po gradu Beogradu, Beograđani to znaju često i sistemski Slovenci kažu, prave bilborde Terme Olimnija i Terme Čatež i tako dalje. Pa mi u gradu Beogradu možemo da napravimo te terme ili imamo termalnu vodu. Imate lokacije gde ima termalna voda koja izvire od, ne znam, od 70 do 120 stepeni, mi je prosipamo. A da ne pričamo o mogućnosti i u pravovremenim investicijama da napravimo invertore, da napravimo pumpe toplotne, da pokušamo da sa tim termalnim vodama mi možemo da grejemo puno gradova i da pa imali bolje iskorištenje energije nego od one koje probušimo to zemlje i sa nekim pumpama to poteramo tamo da nam treba. Dakle, mi puno toga nismo uradili što nam je na dohvat ruke. A da bi to radili, morate imati neko iskustvo, morate imati neke ljude, morate imati neku saradničku mrežu i morate imati moć rasuđivanja.
i da postavite korak po korak da se penjete, da vidite šta je prvi stepenik, šta je drugi, šta je treći, da odradite sopstvene prioritete. Ja znači, rekao sam samo jedan fragment ideja koji će biti, koja će biti naša naracija. Evo, nešto što sam primetio, to je da, za razliku od većine stranaka, imate osvrt na ekonomski patriotizam. Tako je. Šta to predstavlja po vama? Čak je jedna od tačka da pola proizvoda u velikim trgovinskim lancima, 50% proizvoda mora biti domaćeg porekla. Pa evo vidite, to je jednostavno. Pokušat ću jednostavnim jezikom da objasnim. To je mi kada u marketima pokušate da nađete, recimo, ali ja ne znam ljude koji to proizvode, da ne misle neko da ih reklamiram, mlekare Kuč, a nađete samo na Beljev ABC sir. A ja sam možda deformisan, jer sam stanovnik ove zemlje, jer sam preduzetnik, jer volim svoju zemlju, pa uvijek pokušam da znam koliko je teško doći do proizvoda, a mi imamo prosto, ljubimo tuđe proizvode, jednostavno sebe podcenjujemo i ustupamo naše tržište drugima, a da zapravo nismo dobili nikakav reciprocitet. Zašto je to tako? Pa zato što praktično zadnjih 20-30 godina mi ne prepoznajemo sopstvene interese. Zašto ne prepoznajemo sopstvene interese? Zato što nismo ništa. Ljudi koji su potpisuju ugovore o pridruživanju, o saradnji, o međudržavne sporazume, oni nisu nikada ništa radili. Kako kada nisu ništa radili? Da prepoznaju sopstveni interes. To kad se ovako čita bez zadubljivanja, bez iskustva, se čini u redu tekst koji ti je ponuđen za potpisivanje. Tako se je dogodilo da recimo imate više paštete Argeta nego što imate Carnexove ili industrije mesa Topola ili neki drugi proizvod. Dakle, na srpskim policama treba da bude minimum 50% srpskih proizvoda, jer mi drugo tržište nemamo. Mi smo mali narod, mali jezik, anatemizovan narod. I zamislite šta su mi uradili. I to malo sopstveno tržišta smo gotovo ponudili na izvolte drugima, bez ikakvog reciprociteta. Mi imamo sada velike trgovinske lance, pogledajte koliko ima tu srpskih proizvoda. I oni diktiraju tempo. Tempo savdevanja, sve tempo. Ako je srpski proizvod, mora biti jeftin. A ja vam kažem, to ne mora biti tako. Dakle, mi imamo pravo na sopstveno tržište mnogo više nego što imaju stranci na naše tržište. To se nije događalo u srpskoj privredi i ja se zalažem da to mi promenimo. To neko, pa dođe, to potpisao neko drugi. Kakve to veze ima ko je to potpisao? Ti kad dođeš na vlast imaš pravo da menjaš stvari. Prema tome, polako uvoditi strane trgovinske lance da na srpskim policijama mora biti 50% srpskih proizvoda. I uvoditi kontrolu. Uvoditi, deklaricati se kakav je taj inspekcijski kontrolni organ koji će u jednom momentu praviti kvartalnu proveru. Da li je to baš tako? Dakle, ako srpski proizvođači nemaju mesta na sopstvenim policama, pa šta onda reći? Da vam kažem, veliki brendovi nastaju tako po najviše iz velikih zemalja, koji imaju velika tržišta. Pa onda akumulacija kapitala koju oni steknu na tim tržištima dovoljno velik da preliva, što bi narod rekao, i da može da se pravi rasadnik i u drugim zemljama. A mi smo mala zemlja. Ako destruktivno delujemo na srpskog privrednika, da on nema pravo i na celo sopstveno tržište, pa o čemu onda mi pričamo? Da li je to samo do države ili je malo i do nas samih? Ja sam primetio, sam u Mađarskoj, Mađar neće kupiti ono što nije mađarske proizvodnje, Francuzi neće da kupe nemačke automobile, Nemcima ne pada na pamet da kupe francuski. Bio sam u Češkoj se 95% auta su Škode, neće da kupe ni nemačko, ni francusko auto, hoće da kupe svoje. Da li je to malo i do nas, da mi uopšte na to ne gledamo? Ja znam, velika većina ljudi, koliko sam ja primetio, njima je apsolutno sve jedno ko je proizvođač nečega, ili gledaju cenu, ili možda čak ni to kupuju bez problema. Pa to se gaji. Evo, mora, država je dužna da tu vrstu duha uvede u naciju. Naprimer, vlada pre ove je zagovarala ostanak i Fijata u zastavi, odnosno bilo je prekida tu neke proizvodnje i Fijat se posredstvom uticaja tih čelnih ljudi prethodne vlade, Fijat je
krenuo da sarađuje sa Zastavom. Nedugo posle toga smo proglasili 500 L-om autom koji se sklapa u Srbiji, to je naše nacionalno vozilo. Kad počeprkate po medije, lako ćete naći mnogo medija koji su o tome pričali. Pa onda ako smo ga doživjeli kao sopstveno vozilo koji sklapaju naši ljudi u Kragujevcu, u čemu je problem zašto je bio problem da država kupi 800 automobila marke Škoda umjesto 500 L-a? Evo ja vas to pitam. Šta je tu problem bio? Jer vidite, sve što proglasimo sopstvenim proizvodom, to nije dovoljno dobro. A postoji nešto drugo. Ako se to tu kupuje, ako znamo svi kolika je cena, pa kako onda se dogovorimo? Šta je onoga šta dobija kao privilegiju onaj ko naručuje i raspisuje taj tender? Dakle, ima tu puno stvari. Gomila stvari ima koje treba da se ponovo uspostavi i napravi. Ja hoću da vam kažem, duh i ponos Srbije se postiže time što ćeš videti da komšije, da druge zemlje, da drugi prijatelji sa kojima sarađuješ imaju respekt prema tome što ti radiš i proizvodiš i stvaraš. Brendovima se stvara, koje ste uspeli da plasirate u zemlje, van naše zemlje, se dobija respektabilnost. Mi svi znamo da je Škoda Češka, je li tako? Da. Češku ne bi ni pominjali da nema Škode sada u ovom kontekstu razgovora. Dakle, jeste videli, prvo se napravila respektabilan proizvod, pa onda je ona sinonim za respektabilnu zemlju. Dakle, moj pokret i ja sam kao osnivač pokreta na taj način doživamo ekonomski patriotizam. Dakle, nismo protiv konkurencije. Nikako nismo protiv konkurencije. Ali ta konkurencija mora biti dozirana dok mi ne podignemo našu operativu na taj nivo da mi možemo da pariramo ravnopravno sa razvijenim ekonomijama. Oni su se razvijali u mnogo, te korporativni biznis stranih zemalja su se razvijali u zemljama koje su nekoliko puta, desetine puta veće i populacijalno i sa nego što je to naša i sa kupovnom moći nekoliko puta veće nego što je to naša. Pa naravno da će onda on imati veći potencijal za investiranje, za usvajanje novih tehnologija i na kraju krajeva za bolji kvalitet proizvoda nego što je to naš. Dakle, ako mi rušimo sopstvene resurse i predajemo ih na izvolte nekim strancima bez ikakvog reciprociteta, nema nam napretka. Oslobađanje plaćanja poreza za mala i srednja preduzeća koje ulažu u umetnost, slabije plaćanje delatnosti i sl. Da li to može da se odnosi u ovom slučaju i na IT sektor? U pitanju su ljudi koji donose devize u našu zemlju, država im nikakve subvencije nije davala, nikakve pogodnosti, ništa država nije uložila u njih, već su ili sami ili su njihovi roditelji ulagali, da li može i IT sektor da spada u tu delatnost? Znači, to su u pitanju ljudi koji nekoliko milijardi evra godišnje unesu čistih u našu zemlju. Mi se nismo bavili izdvajanjem i privilegijima, a vi ste izvolili sad i jedan IT sektor. I oni su... Pa, zato što on je jedan od najjačih sektora. Je najjači sektor. Ja smatram da ne treba da bude obeshrabren neko ko želi da pomogne umetnosti, da pomogne neprofitabilnom sportu, da pomognu neprofitabilnim organizacijama koje su od esencijalne važnosti za društvo. Ko, recimo, želi da donira novac za bolesnu decu? Mi imamo paradoks. Rekli ste, sam osnivač fabrika lekova. Mi smo hteli u jednom momentu da doniramo lekove kad je krenulo onaj COVID, kada nismo znali kako da se suočavamo, hteli smo da doniramo suplemente, dakle, vitamine i minerale. Vi, narod to ne poznaje, ne zna. Mi imamo takve zakonske i podzakonske akte, kada želite da donirate, vi morate da iskažete neku fakturu i na toj fakturi PDV. Ako je opšta stoka PDV-a 20%, vi znači kažnjavate se porezom zbog toga što želite da, ako ste donirali milion dinara, vi na taj milion dinara treba platiti državi 200.000 dinara i na donaciju. Dakle, mi živimo
u društvu velikih paradoksa. Dakle, mi zagovaramo da, ne znam, badminton, gimnastika, šah i druge oblasti mogu da budu donirane od privrednih društva koji mnogo zarađuju i da to bude oslobađajuća tačka za plaćanje dobiti, tamo toliko. Prema tome, ali država ne želi da se odrekne na taj način, ona želi da bude medijator i ona da želi da sakuplja sav novac pod svoju ruku i on da bude mecena, evo, daću vaše društvu, daću vaše društvu ili daću za vaš umetnički film ili ću dati za vaš balet ili ću dati za, ne daj Bože, neku slikarsku koloniju ili tako dalje, a to se retko događa. Oni to vraćaju sigurnim kapilarnim glasovima vladajućoj stranci i to je tako bilo i pre ove. To... Što više budemo uređivali sistem, toliko štihove i jadute, bilo sadašnjim, budućim i bilo kojim političarima izbijamo iz ruku. To je suština. Tako ćemo doći do nekog švedskog uređenja, kome često volimo da pričamo, a ne želimo da napravimo. Pa šta je? Pa vrlo je jednostavno urediti društvo. Kada imate ljude koji su tome opredeljeni i kada imate ljude koji su to radili ili neke ozbiljne stvari desetinama godina. Znači, jednostavno je. Zašto komplikujemo stvari? Zašto ljude koji nikada ništa radili u životu nisu stalno dovodimo u poziciju da rukovode našim životima? Nije uspeo da uradi za sebe ama baš ništa, nema nikakvu alternativu u životu, krade Bogom dane, vežba retoriku od jutra do mraka, kad ponavljate jedan tekst danas i sutra i preksto, vi ga uvežbavate. I onda kad imate uvežban tekst i naklonjenog novinara, neko pomisli, narod pomisli, jao, što taj čovjek lepo priča, pa on će da nas povede. Ali za nije moguće da ga pitamo, dobro, prijatelju, kako god žardonski rečemo, majstore, a šta si ti radio do sada? Izvini, koliko ti imaš to beše godina? Aha, imaš 35. Čekaj, si završio fakultet, jesi? Pa čekaj, završio 22. godine, 23. fakultet. Šta si radio 23. do ove 35. Pa nisi ništa. Ajde, skloni se sa strane, izvini, molim te. Takvi ljudi nam ne trebaju. Kako se to desi da izostane ta grupa pitanja? Meni to nije jasno. Ja sam to već govorio, ali opet ću morati da kažem. Kada ljudi žele da izgrade kuću neku, oni odu kod komšije i kaže, komšije, lepa ti je ta kuća, skoro si izgradio. Ko ti je to gradio, tu kuću? Da li je taj majstor pedantan? Da li je vredan? Da li je koliko je koštao? I tek onda, kad dva, tri iskustva čuješ, ti pokloniš poverenju tom nekom majstoru da nastavi da ti zida kuću. Zašto taj isti sistem i pristup ne možemo da primenimo oko odabira političara koji će nas predvoditi? Makar u oblastima koje su zadužene za sakupljanje novca. A to su ovo, pričali smo i pre, poljoprivreda, privreda, infrastruktura, trgovina, pa i turizam. To su ministarstva preko koji se ostvaruje neke novostvorene vrednosti, koje su zadužene za prihode. Ako talenti ti ljudi sa svojim timovima ne naprave neke dodatne prihodovne momente, onda neće imati dodatne prostora da, recimo, sportska društva imaju dodatne pozicije za ta nekomercijalna, na primjer, sportska društva. Ili se neće dogoditi da podignemo standard lečenja ljudi. Ljudi više gledaju kad sipaju dizel, da li će da uzmu 95 ili 100, nego kad koga treba da zaokruži. Pre 15 godina, sećam se, pogotovo žene zaokruživale su, glasamo za tog i tog čoveka, zato što je šmeker, zato što je lep. Onda su glasali, jao i samo da odu ovi i zaokruže nekog drugog. Onda se mediji naprave fingirane sukobe, imate nekoga ko je separatista i imate nekoga ko je patriota. Onda se oni svađaju u jutarnjem programu i onda niko ne pita ni tog patriotu, pa čekaj bre druže, imaš 35 godina, nikad ništa nisi radio, čega ti živiš. Niti pita tog separatistu, imaš 50-60 godina, isto nikad ništa nisi radio, čega živiš. Znači, to je jednostavno, to su već podeljene onako karte, uloge, tačno se zna koliko treba, ti ćeš biti monarhista, ti ćeš biti za republiku, ti si levičar, ti si desničar i to, i sad se puštaju tu njihove svađe. To, ovo o čemu vi pričate, to...
nije uopšte tema u mainstream medijima. A nije, dakle, ovo situacija je simbioza relacije između političkog establishmenta, ljudi koji pokušavaju ponovo da zamene one koji su novi političari, koji pokušavaju zamene ove stare, i naravno novinara koji im u tome pomažu. Ali to ne znači da mi ne treba da postavljamo pitanja kao građani ona koja nas stvarno zanimaju. Pa čekajte, kad imate prijatelje koji vam dolazi u kuću, ne puštate baš svakoga. Pitate šta je radi, gde je bio, kakva mu je porodica, bije li ženu, da li je alkoholičar i tako dalje. Pa u redu je da se... Ali ovde je vlast i opozicija bio žen. Čak ima deo opozicije koji prebio i tasta. Pa vidite, da vam kažem jednu stvar. Ja stvarno, ophrvan sobstvenim poslovnim aktivnostima, nisam puno zadirao da li je to stvarno tako ili ne. Ali hoću da vam kažem, mediji su se time bavili. Iz medija, istično. Vidite da su oni se time bavili. Dakle, oni mogu da se bave i nekim aspektima. Kad im je to interes, oni se time pozabave. Kada je interes, ne pozabave se. I drugom stranom medalje političara koji se nudi i preporučuje. Dakle, ja kažem, to može biti bolje. Može biti bolje, i nisam beshrabren zato što ovakvi poput mene nije možda bilo ranije. Pa ja, možda, to ne znači da ne treba pobosti, kako kaže Mašov, u neku njivu i pokušati da ašoviš na drugačiji način. Uvek treba napraviti neki novi početak. Reforma obrazovnog sistema. Mi smo došli od toga, od SFRJ koja je imala odličan obrazovni sistem, do ovoga sada da diplome upadaju ljudima u džepove i fakulteta, koji pitanje je da li uopšte postoje, i uglavnom te kupljene diplome ti ljudi završe na rukovodećim mestima. Skoro sam imao baš jedan intervju gde je čovek koji je sa 23 godine završio srednju školu, kupio diplomu fakulteta nakon samo 8 meseci studiranja i rukovodi jednim javnim preduzećem. Šta reći? Gledajte. Šta nam je tu potrebno? Ja sam odavno to bio rekao i ranijim, pre jedno 7, 8, 10 godine intervjuima kao privrednik koji sam davao u Večernjim novostima. Mladi ljudi su kao računar sa visokim performansama bez softvera. Tako napuštaju fakultet. Mi možemo sad pričamo o fakultetskim ljudima koji su neophodni da determinišu progres društva. On bi trebalo to znanje koje su tekli na fakultetu da translatorno prenesu privrednicima i neki koji su već davno završili školu po 20-30 godina, kako je prošlo, da sad neko ko je svež došao sa nekim novim štivom, nekim novim pristupom, nekom novom naukom, da uđe i da ti da neku novostvorenu vrednost. Mi tu slučaj nemamo. Mi zapravo imamo jedno dobro osnovno obrazovanje, jer moje deca su se na kraju odškolovali u inostranstvu, pa imam priliku i svog ličnog primera da vam to kažem da je to tako. Srednje obrazovanje imamo uvažavajuće, a fakultetsko relativno loše. Pa imamo nemali broj profesora sa fakulteta koji ne govore ni jedan jezik. I pitanje je onda kako je moguće da oni održe svoju profesuru kada razvijenije društva su praktično vode progres celoga sveta. Oni pišu svoje dostignuće na sopstvenim jezicima. Ako vi ne znate ni engleski jezik, ni španski, ni bilo koji drugi svetski jezik, kako je moguće da vi održite korak sa naukom, a da kasnije, kada ste dobili saznanja, ta saznanja prenesete na našu populaciju. Dakle, tu je simbioza mnogih promašenih stvari. Mi se zalažemo na to da reformno školstvo dođemo od toga da mi dobijemo gotovog čoveka u privredi. Ja sam imao prilike, kada sam imao jedan projekat pre mnogo godina, on je bio osnivač, sam bio i drvno-prerađivačke industrije, kada je ona, čak je bila ta industrija izvoznih godine za 2020. godinu, kada smo imali jedan tehnološki problem, otišli smo na Šumarski fakultet i pokušali da u skladu, do tada sam, to je bio sam mlad čovek, to je bilo vredno 15. kusur godina. Mlađi sam bio. I imao sam saznanje da je hub i praktično intelektualno znanje fakultet, katedra za površinsku obradu, katedra za ono. Mi smo se obratili i rekli, evo, imamo taj tehnološki problem. Da li možete da date zadatak vaša katedra
najboljim studentima Šumarskog fakulteta da nam reše taj problem. Mi ne znamo kako se taj tehnološki problem rešava, znamo da to rade u razvijenim zemljama, prosto ne umemo da nađemo kako treba da podesimo proizvod da bi on dobio krajnji kvalitet. To se je ostalo na tome da i oni znaju da to postoji, da to neko radi, ali da oni ne mogu da nam odgovore na taj način. Ja sam rekao, pa ajmo, postavit ćemo projekat, nagradit ćemo izvrsnog tog projekta i nagradit ćemo i studente koji su kreativni da pronađu rešenje tom problemu. Mi nismo imali takav odgovor, se čovjek bio začudio šta ja uopšte tražim od njega. Dakle, privrednici nemaju podršku svojih fakulteta ili imaju u malom broju slučajeva. Najčešće su to neke retro tehnologije, retro znanja, bazična znanja, enciklopedijska znanja, znanja koje sad vi možete na Google da nađete. I ta vrsta profesure prosto odumire. Mi moramo stvoriti ambijent stvaralaštva i provere licence profesora da bi se održala profesura. Naši profesori moraju biti dovoljno dobri da gostuju i u drugim stranim univerzitetima. Isto tako, naša nauka mora da dopusti da i profesori stranih univerziteta budu gostujući našim fakultetima. Dakle, ne smemo dozvoliti više ambijent da mladi ljudi koji su željni, kojima je tesan ceo svet, da zbog toga takvi prirodni talenti, zbog toga što nemaju orkestar nauke i ambijentalni uslova ovde u školstvu, prosto beže u druge zemlje. Socijalna politika je jedna tema kojom se isto ozbiljno bavite. Šta je tu sporno kod postojeće? Mislim, ja znam, ali želim od vas da čujem, ova postojeća malo taj ne postoji. Pa vidite, mi smo tu pobili dosta primjera, evo mogu ja da vam neki pročitam, možda će to biti, ili če ako se uhvatimo ovako razrede jedne od tačaka, steće se utisak da mi samo imamo mali broj tačaka. Evo ja ću vam pročitati o ovome šta su se mi odrazili u programu pokreta na ovu temu. Socijalna politika je jedna od najvažnijih sfera društva, posebno u zemljama čiji je standard življenja blizu granice funkcionalnog življenja. Po pravilu ona pogađa najveći broj građana i zbog toga će pokret sa posebnom pažnjom da se bavi ovom tematikom. Ističit ćemo najvažnije elemente naše angažovanje. Humaniji pristup postupku izvršenja privatnih izvršitelja nad građanima. Već smo rekli koliko puta imamo problem sa izvršiteljima. Da vam kažem, mi smo imali u svom poslovnom odnosu, na primer, poslovni aranžman sa grčkim partnerima. Između ostalih, Grci nisu posebno principijalni oko poštovanja valuta i plaćanja ka Srbiji. Grci, Italijani. Posebno. I između ostalog, posle izvesnog broja godina, sa jednim partnerom smo ušli u jedan problem i morali smo da idemo da tužimo tog poslovnog partnera i da pokušamo kroz sudski put da naplatimo potraživanje. Bili smo strašno uporni, našli smo advokate, ušli u druge troškove, hteli smo principijalno da preko njega i drugim poslovnim partnerima pokažemo da se mora platiti ono što se uzme. Međutim, dotrli smo presudu do kraja, a onda smo došli do izvršenja kada mi je njihov advokat rekao, ali to izvršenje nije moguće izvršiti, jer rekao ga, kako je moguće kada mi imamo pouzdane podatke da ta firma i dalje radi, ima mašine, i dalje proizvodi. On rekao, da, ali imamo mi zakon u Grčkoj koji kazuje o tome da ako je to porodičan biznis i ako mi smo blokirali sredstva na računu, on ih nema. A ja sam rekao, daj ti me mašinu, on kaže da, ali on je pokazao sudu da ako se iščupa neka mašina na ime naplate svog potraživanja, oni će imati pokidan tehnološki postupak, a tada će se implicirati socijalni problem članova porodice. Prema tome, svaka država štiti svoju populaciju sem nas samih. Mi smo spremni da uzimamo decu od nekih ljudi koji nisu najbolje snašli pa imaju mala primanja, pa onda kada pređu posredstvom socijalnog rada u hraniteljske porodice, onda hraniteljske porodice dobijaju novac kojima su mogli dati primarnim porodicama i tako dalje. Mi smo puno apsurda imamo. Evo kažemo dalje. Rasvetliti tradicionalne sudbine roditelja i njihove nestale dece i postaviti sistem rada porodilišta da se takve pošasti nikad više ne mogu ponoviti.
Vi imate izgubljeni i otete bebe, unesrećene mlade ljude koji se, neki se vrati, neki se ne vrate u život. Trajno rešiti nedostatak vrtića izgrađom novih u dovoljnom broju, izgraditi osjećaje roditeljima da ostavljaju svoju decu sigurnim, posvećenim i dobro obučenim vaspitačima. Recimo još jedna tačka, posebno pažnju obratiti na belu kugu. Nizom konkretnih mera omogućiti simulaciju stvaranja porodica, posebno onih sa tri i više dece. Predsednik se sad suočio u ovoj godini predizbornoj i sa tom vrstom izazova. Šta je čekao ovih 10 godina? Mi smo odumiruća populacija. 50-60 hiljada ljudi svake godine manje ima u Srbiji. O kojem i onda progres u ekonomiji primate. I za koga? Pričamo. Vi morate imati prvo ljudski potencijal da bi bili progresivna zemlja. Dakle, mi smo izbrčkana država koja nije prepoznala sopstvene prioritete. To neko treba postaviti od tačke A, tačke B pa nadalje. Jednu po jednu stavku iz temelja uraditi. I pitanje samo vremena kada će doći rezultat. Ali evo, ovu državu je pokojni patrijarh Pavle molio da skine porez PDV sa opreme za decu. I oni su to, nešto su tu kao uradili po tom pitanju, međutim to je tako ispalo kao da nisu uradili ništa. Druge zemlje, znam ovaj primjer, valjda Rusija daje 10.000 evra po svakom detetu. Sad daje u opremi, ranije su davali u novcu, ali to je se često zloupotrebljavalo. Mađarska isto postiče natalitet. Kod nas toga nema. I to sada kad ima, sad je to povećano. Ja sećam, kad sam dobio sina, bilo je, dobro se sećam, 37.000 dinara. I to je bila procedura, popunjavanje formulara, svega i svačega. Pa vidite, 37.000 dinara je... Toliko je bilo pre 7 godina, to se tačno sećam. Je nešto, moglo bi biti puno bolje, ali nije dovoljno da bi ti bio ohrabren... Za čoveka koji dobije dete, to nije to... Ohrabren da bi ti, prvi osjećaj kod mladog čoveka, kada se dogodi potencijal za pokolenje, je nemam za sebe dovoljno, a kako ću da imam za dete. Dakle, to je toliko jednostavno. Opredeliti novac, to je najvažniji novac za koji mi moramo imati novac. Vi ste, a sad, to nismo uradili, ali recimo uradili smo, za Notre Dame smo donirali sredstva, donirali smo sredstva... Za Hillary. Ja nisam protiv te vrste našeg angažmana. Ali ne možemo da budemo licemeri prema sopstvenom životu, da za nešto, za egzistencijalne stvari, nemamo novca, ali imamo novca da se pokažemo na način koji nam to ne pripada. To me podsjeća na ono ko kad u nekom ranije vremenu naš svet organizuje venčanje za svog sina ili ćerku, napravi svadbu od 200, 300, 500 ljudi, a zapravo nema pazde da ga ugrize. Zaduži se da bi se pokazao pred celim selom i pred širijom auditorijumom, a zapravo sutradan nema koru hleba da izglođe. Prema tome, to me na to podsjeća. Opet vam kažem, pravi ljudi na pravom mestu. Jednu po jednu stvar treba sređivati. Da smo, kakvom god brzinom to da radimo, mi ćemo pre ili kasnije doći do rezultata. Evo, jedno od pitanja, ovo do sad se nisam s ovim susreo, to je vi ste za ukidanje SMS poruka za lečenje deci. Znači da se sva deca prebace na državni budžet za lečenje. Pa naravno, to je obaveza države. Društvo koje se ne stara o svom pokolenju, posebno bolesnom delu društva, je društvo koje ne može da bude ponosito. Pa zar nije sramota da mi dozvolimo da naša pokolenja se leče SMS porukama? Vidite, ta deca moraju biti sistemski zbrinuta. Mi to moramo da uradimo. To je paradoks savremenog društva, a onda ćemo sutra da preplatimo neki kilometar autoputa ili da prebacimo neki novac u džep. Pa ja sam imao u mojoj kompaniji, nažalost je bila jedna saradnica, lekar po profesiji, jer moj habitus su lekari, farmaceuti i veterinari, koja je, nažalost, imala dete
ima još uvek dete koje je izrazito bolesno. Sakupila je 2 miliona evra SMS porukama. Hoću da vam kažem, to mora biti sistemski rešeno. To ne sme tako da postoji. To je naša sramota. Ja ne znam da li to, nisam imao prilike da vidim da li je to u drugim zemljama tako, ali šta to i znači? Mi često kad objašnjavamo, kad nam se sviđa da pojmove ili okolnosti u Srbiji objašnjavamo sa uključujući načine razmišljanja i svakodnevnice u drugim zemljama, kad nam to odgovara, mi to tako kažemo, pa i drugim zemljama je to tako, ali kakve to veze ima kako je drugim zemljama? Mi treba da, to može biti samo orijentir. Nama treba društvo po meri srpskog građanina. Dakle, po meni je to nešto što hitno moramo da promenimo. Postisanje građana na svest da umesto što razmišljaju o neto plati, razmišljaju o bruto plati. Pa isto to. Vidite, pogledajte to. Na 100.000 dinara poslodavac isplaćuje porezi i naknade za isplatu 100.000 dinara, 60.000 dinara. I sad, država je od davnina, jer je to u interes bilo, napravila takav sistem da kad ja vas pitam koliko vaša plata, vi kažete 100.000 dinara. Ili 50, da budemo pristupačni i bliži običnom čoveku. Na tih 50.000 dinara, 30.000 dinara poslodavac daje državi da bi se isplatila ta neto plata. Tu imamo raznih naknada, poreza, doprinosa, zdravstveno osiguranje i tako dalje. Međutim, kad bi vi dobili svest da je vaša plata umesto 50-80.000 dinara, a vi biste videli da je to gotovo 60%, da je to 60%. Pitali bi se, čekaj, a gde mi je ovi 60%? A kad bi počeli da se pitate gde mi je ovi 60%, onda bi došli do te informacije da zapravo neko vašom imovinom, nečim vašim prihodima, vašim zaradom, raspolaže država na način kako ona to hoće. Dakle, ja imam osjećaj da ja kao poslodavac dajem radniku platu, a da tih 60% bacam praktično u vetar, jer, na primjer, predsednik Vučić je rekao, ja mu verujem na reč, da kad je došao na vlast, da je zapravo bile, da su bile zalihe sredstava za isplatu penzija, nisu ni postojale, da ono što se praktično poreska uprava ubirala od privrednika, danas se je bila osnov za isplatu penzija gotovo sutra. Najozbiljnije zemlje sveta imaju zalihe sredstava za isplatu penzija 25, 30, 40, 50 godina. Pa se onda deklarišu zakonom da im nisu potrebne te zalihe. Da recimo 10 godina zaliha sredstava za isplatu penzije može se dodatno plasira. Investicioni fondovi u svetu, najveći investicioni fondovi praktično trebaju novac od penzionih fondova. Dakle, Holandija je specifična. Oni su došli do toga da imaju toliki višak sredstava kojim je apsolutno nepotreban za jedan biološki vek jedne generacije. Dakle, to može drugačije. Mi se zalažemo da taj fundus za isplatu penzija bude transparentan. Država se bori da digitalizuje gotovo sve sfere društva. Pa šta je problem da imamo osjećaj digitalizovanja i za fundus isplate za penzije? Da to bude kao sat na trgu svake grada, da bude vidljiv na prvi poziv, da svako može da ima ekvivalent u eurima na dohvat ruke, da vidi šta je njegova baza za isplatu penzija. Šta će se onda dogoditi? Dogodit će se onda osjećaj nepotrebnog angažovanja sredstava da bi se kupovali stanovi koji će sutra biti osnov sigurnosti kad postanete stari pa ćete imati neku rentu da vam pravi dodati prihod jer vam je penzija nedovoljna. Dakle, sve je, opet vam kažem, zbrčkano. Kada vi imali osjećaj da nije ugrožena vaša penzija i kada vi došli do toga da bi se dodatnim plasmanima mogla taj baza penzija praktično dizati, onda bi u jednom periodu vi mogli malo po malo i da dižete penzije. Ali to je proces koji traje. Mi smo strašno nestrpljivi. Mi smo nestrpljivo društvo po svim kategorijama. I zato nikako
sve bi preko noći da dođe. Dakle, ja kažem da ta nestrpljivost i opredeljenost kao fundamentalnim promenama nas nigde ne vodi. Mi moramo da resetujemo zbilja taj sistem i da od početka postavimo stvari na pravo mesto. Ovde vlada druga, ajde, na alternativnim medijima ne, ali na mainstream medijima vlada Vučić daje 30 evra, Vučić ljudima daje 100 evra. Država kad se zaduži to, onda i ne jave. Ljudi uopšte nemaju osjećaj da su oni dobili kredit od 30 ili 100 evra na koji će im ići kamata, da će sve to morati naravno da plate, da vrate nazad. Ja, na primjer, kažem ljudima, sad smo dali 150 evra za ovu Premier ligu, i to, ali to ljudi kad treba, prvo me pitaju kad treba da se uplati, ja kažem ne treba da se uplati, to će vam doći kroz poreze, kroz struju, kroz sve ostale račune. Kod nas ljudi uopšte nemaju tu svest da mi zapravo sve to plaćamo, da država svoje pare nema, da su sve te pare zapravo od građana. Zašto, kako to, naveli ste ovde neke od primjera, koje bi još primjere naveli, kako to sprečite, ljudi shvate da su to naše pare? Pa, opet vam kažem, vi morate imati proaktivnu državu i njene aktere koji su skloni da postave stvari od početka na valjan način. Ako nemate interesa, ni političara, ni novinara, a na kraju ni građana, da sagledaju svoju poziciju na valjan način, onda od tog posla nema ništa. Moja misija je da probudim svest o svemu tome. Da li ću ja uspeti? Pa to nije sasvim ni važno. A možda ću probuditi još neke ljude da o tim temama pričaju na takav način. Ali svest o tome šta nam pripada, šta nam se oduzima, mora da se promeni. Predsednik Vučić ne daje svoj novac, on deli naš novac. A ja se bojim da ne deli ni naš novac, a deli tuđi novac. Znači, zadužuje se i deli novac građanima Srbije, a građani Srbije u ovom momentu su zabili glavu u pesak, znaju da to možda i ima za to novce ili nema, ali ne žele uopšte ni da posegnu za razmišljanjem čiji je to novac, niti ih to zanima. Svest o tome da to nije njihov novac je podgrejavana praktično od Drugog svetskog rata. Ne postoji svest o tome da kad se država zaduži, da smo se mi zadužili. Mi to moramo o tome stalno da pričamo. Uopšte ekonomija, preduzetništvo, kretanje novca, preduzetnički duh mora nam bude mnogo bliže. Ako to ne uspemo da uradimo, mi se nećemo maći dalje od početka. Energetika. Jedna od tema, pogotovo sada dolazi zima, krenuli smo već sa uvozom struje, trenutno, koliko sam čuo iz jednog prethodnog intervjua, da uvozimo nekada, kad su ovi hladni dani, i do 20% struje. Zbog remonta koji nije uspešno urađen u Kostolcu i da postoji čak mogućnost da nećemo da dođe i do restrikcija. Da li je nama zapravo energetika razvojna šansa da mi možemo da izvozimo, ne samo da uvozimo, nego i da izvozimo? Ajde da povežemo sa ovim prethodnim pitanjima. Dakle, pre svega mora da uradimo, da aktiviramo sve potencijale i resurse na što manji pritisak na energente koji mi nemamo. Znači, gas uvozimo, naftu uvozimo, sami ste rekli, kad i struju i tako dalje. Ne kad, 20% dnevno. Dakle, prvo da iskoristimo potencijale koje nam dolaze iz zemlje. Malo pre smo o tome pričali. Termalni izvori, geotermalni izvori, dakle da mi pokušamo da što više gradova energetski napravimo takvim da ne treba dodato trošenje energije, niti struje, niti drugih energenata koji nisu neophodni. Zatim, napraviti zbilja otklon prema tome, ja nisam zagovornik nastavka i vidim da postoji intencija celog sveta da se termoelektrane na ugalj zapravo gase. Dolazi iz Sombora koji je posebno ugrožen, nije deo ovoga programa, ali on je posebno ugrožen sada sa migrantima. Kako to rešiti? U pitanju su ekonomski migranti
sa Bliskog istoka. Naša država, za razliku od drugih zemalja, poput Mađarske i Hrvatske, koje nisu dozvolili ulaz, mi smo dozvolili. Pa vidite, to je opet odnos između zainteresovanih strana i interesa naše države da podilazi tim zainteresovanim zemljama da to što ne valja da ostane kod nas. Vidite, ja ne bih se pretrno uvlačio u taj problem, jer nije mi to deo posebne agende, ali u tom neznanju mom na tu temu mogu da vam kažem da je Sombor miroljubiv grad. To je multietički grad i on je naučio da poštuje različitosti. Poštuju i tu vrstu različitosti u tom gradu. Međutim, po mojim informacijama da je koncentracija tih ljudi sa muslimanskom religijom i sa manjim osjećajem za prilagođavanje nekom zapadnom društvu narastajući. I on već dolazi do zone da je moguće da se debalansira taj odnos između građana Sombora sa svim tim izbeglicama koji se tamo nalaze, ali opet vam kažem, to je jedan multietički grad koji poštuje i tuđe opredeljenje i tuđe religije i naučio od davnina da živi u tim prostorima na jedan miroljubiv i dobar način. To su dobre komšije. Dakle, ima disonantni tonova na tu temu. Ja ne znam kako će se država pozabaviti tim. Verovatno ima neki viši interes zbog čega to radi, ali da treba napraviti neki sistemsko opredeljenje ka tim ljudima svakako treba. Da li treba raditi neku inkluziju, da li mi imamo nedostatak radne snage, da li treba im posegnuti za nekim drugim aspektima i rešenjima, svakako da. I to je opet, zabijemo glavu kao noj u pesak i misleći da će to da prođe. Evropa je pokušala to da uradi, međutim nije uspelo. Nemačkoj i Švedskoj nije to uspelo, nikada ih nisu uključili. Kao nešto, kao SFRJ što je pokušavala sa jednim delom naše populacije, da ih i obrazuje i sve. I u to vreme kad su se svi opismenjavali, oni ni tada i tad su opirali i nisu pristali. Pa vi imate tu, nemojte da grešimo duši, imate tu i jako obrazovnih ljudi koji su sad došli. Da, govorimo... Hoću da kažem, zašto ne probrati neko od njih i pokušati da ih napravimo građanima Srbije na jedan valjan način. Pogledajte sad ovaj Beograd na vodi, to grade Turci, vi imate ljude, vi imate apsurde da uvozite s jedne strane ljude koji imaju, hronično imamo nedostatak radne snage. Dakle, uvozimo ljude, čak ima neki zakon koji omogućava ljude tamo, ne znam, Bangladeš, Filipini i tako dalje, da se, pa evo smo videli Vjetnamce. Znači, imamo hroničan nedostatak radne snage. A sa druge strane, imamo ljude koje hranimo, koji se dosađuju, i ja verujem da smo im položili mogućnost neke inkluzije, makar privremene. Pa bolje je to da oni ne znaju siromasi šta će sa sobom. Čekaju neka, imaju neka čekanja, nešto su im obećali, pa nešto od meseca do meseca, pa ovo, pa onda nestrpljivi, pa pređu granicu, pa ovo, oberu Bostan, pa se vrate, pa ovo ponovo, pa i tri koraka nazad. To su nesreće, ljudske nesreće. Dakle, neko mora time da se bavi na jedan valjan način, ali opet vam kažem, morate malo da uđete u ove ozbiljnije godine, da povežete stvari na jedan valjan način. Kada sve što se starije, to vam je sve jasnije. Poljoprivreda, jedan od većih razvojnih potencijala Srbije, vidimo da se sve iz godine u godinu sve više zatire. Tako je, evo ja ću da izdvojim, pre svega ovako, ajde da kažemo, najvažnija stvar. Poljoprivreda je direktno vezana, posebno jedan segment poljoprivreda, imamo stočarstvo, imamo ratarstvo, imamo voćarstvo, imamo i druge, ajde da kažem, pravce poljoprivredne aktivnosti, ali ja bih se skoncentrisao na ono što ima direktno veze sa društvom, a to je stočarstvo. Mi smo to stočarstvo doveli do toga, sticajem mojim okolnosti i mojim operativnim aktivnosti sam upućen ka stočarstvu zbog veterine i veterinarskih lekova. Dakle, pregled stočarskog fonda je gotovo na dlanu, ispred ljudi u kompanijama koje sam ja osnovao. Dakle,
taj stočni fond iz godine u godinu, iz godine u godinu pada. I moja baka, na primjer, živjela na selu. Ja kad sam me pozivao kao mali da dođe češće kod nas u Sombor, ona je rekla, ne mogu, moram da namirujem blago. Blago je kod, u seljaka stočni fond, znači žive životinje. Žive životinje vezuju seljaka za to selo, ne ratarstvo. Ratarstvo je praktično nomadskim pristupom možete da radite. One imate prolećne i jesenje radove. Dakle, vi možete živite u nekom Novom Sadu i da u nekom Žablju imate oranice sa ovim savremenim mehanizacijom, vi to za čas obradite i radite i oko ratara nema brige. Imamo brige oko stočara i nismo vodili računa o stočarima apsolutno ništa. Stočar, čitajte stočara kao vitalnost sela. Selo se zadržava zbog stoke. Stokava je ta o kojoj mora da vodite brige o njoj. Nju morate da pojite, nju morate da hranite. Vi imate obaveze tokom celog dana prema njoj. Ona okuplja selo, ona utiče na osipanje ljudi u selu i migracije ka gradovima. Znači, stočarstvo je i socijalna kategorija. Opstanak sela je direktno se vezuje sa merama koje pružaju boljitak i progres u držanju životinja. Mi smo imali, sve ove godine smo praktično imali rušenje stočnog fonda. Primer radi, kod Mačva, ja pričam o Mačvi, to je kraj zemlje koji se bavi svinjogojstvom. Dakle, uzgajanje i hranjenje svinja, tovljenje svinja. Dakle, njima je krmača kao životinja, sveta životinja, od nje sve zavisi, ona daje život. Primer radi, jedna krmača oprasi, prvo ima dva i do tri prašenja godišnje, jednom dva, jednom tri, pa mi kažemo da je to medijalno dva i po prašenja. Neka to bude od 12, 13 do 17 prasića. Vi tu lakom matematikom dođete puta 2,5 obrta da je to neki 30-35 prasića godišnje klanjem jedne krmače gubite. Naš seljak je samo istrošenu krmaču praktično klao. Vi ste imali sad situaciju zbog razočarenja u Mači, u svinjogojstvu, a imali smo tu priliku da vidimo, zbog toga što smo izvozili kukuruz preko našeg, bila je jaka cena. Bila je jako dobra cena, ratari su krenuli, zakasnale mere države da to ne dozvole. Imali smo situaciju da smo prodali kukuruza više nego što smo trebali, imali smo manje kukuruza, uticaj ponude i tražnje, odrazilo se na cenu hrane životinja i konverzijom utroška potrošnje te hrane u odnosu na tržišnu cenu žive mere, se došlo do toga da je seljak bio na tovu i do 60 evra po jednom tovljeniku u minusu. Na 100 tovljenika puta 60 evra, evo pomozite vi da kažete koliko je to. Užas. A recimo, užas da bude uopšte u minusu čovek koji znači, je proveo ceo dan. U nemalo slučajeva imate nekoliko hiljada evra po jednom turnusu da je on izgubio, a seosko domaćinstvo, dobro znate koliko košta, 25-30 hiljada evra. I šta mi onda radimo? Pa šta će onda uradi? Ja vam kažem da recimo preko 30% stočara je duboko razočarano. Preko 20% stočara trajno više neće da gaji životinju u Mačvi. Proverite me, evo neka vaši građani koji gledaju ovo, neka potvrde onima koji imate komentare, da li je to tačno i ne. Neko ostane, evo ja i zamoljavam da daju komentar na tu temu. Vidite, zar mi trebamo da doteramo negativnim trendovima do negativnih posledica, da praktično dopustimo da nas autobus udari, da se onda pitamo, odakle ovaj autobus, odakle ovaj autobus? Mi moramo imati ljude koji su prozorljivi. A ja sam govorio i ranije da nam, pričao sam i o struji pre 5 meseci, je se sećate, pravio sam saopštenja i rekao sam da će se ovo dogoditi. Pričao sam o negativnom uticaju i na stočarstvo koje će se dogoditi. Ali to nima ko da čuje. Vidite, ja nisam neki pametnjaković. Isto tako, nestašica ulja. Ja sam pričao samo o svom životu.
Vidite, ako neko 25-30 godina živi taj život, onda mu treba verovati. Pa da li treba Novaku Đokoviću verovati u vezi tenisa? Jer mu treba verovati? Naravno. Pa naravno da mu treba verovati. Tako i treba i privrednici verovati u oblastima koji posluju. Običan, srednje talentovan privrednik u ovim oblastima koje pominjao zna više od svakog političara u oblasti kojemu, a on mu uređuje tu oblast. To su paradoksi našeg društva. Gospodine Kovačević, ostalo je još dosta tema, ali ajde još, samo bi još jedno, to je ovo vezano za ulje i, ja mislim da je ulje i brašno, da su tu ograničili cene. Nestašice ulja, koliko sam razumeo, na svetskom nivou da je povećana potrošnja ove godine zbog nestašice energenata, sve je naravno povezano. Mi smo agrarna zemlja, sa velikim potencijalom. Postavlja se pitanje je o sojina sačma, GMO, i onda zaboravio sam to, eto, nisam i to rekao. Mi imamo taj pristup, hoćemo li da se opredelimo da imamo, jesmo za GMO žitarice, kukuruz i ostale stvari, soju, ili nismo? Mora narod da zna da GMO hibridi daju mnogo više prinosa u odnosu na ove koje mi kulture organske i praktično ove non-GMO imamo setvene strukture. A onda uvozimo, ti koji imaju GMO imaju jeftiniju proizvodnju, veće prinose. Pa na taj način hrane svoje životinje. A onda mi ne dozvoljujemo domaćem seljaku tu vrstu semena koje su tako tretirane, jer smo deklarativno protiv GMO-a, a onda imamo situaciju da on tone, ne može ekonomski da uhvati korak sa recimo nekim Holanđanima, Belgijancima i tako dalje, a dopuštamo uvoz svežeg mesa koji je hranjen žitaricama GMO. Ja vas sad pitam, šta onda mi radimo? Mi se zalažemo to da se u srpskim vitrinama, na primjer, bude pobodana zastavica, ovo je srpsko meso. A ovo ti je meso koje je došlo iz države koja podržava GMO žitarice. Mi stalno imamo neke paradokse i stalno nekog seljaka uništavamo. Ulje ste me pitali i ovo, pa i tu imamo jedan licemeran pristup. Vidite, prvo smo, opet smo kasno odreagovali. Prvo se dogodilo dizanje cena, pa još jedno dizanje cena, pa onda smo administrativno, opet neću da razmišljam negativno, u korist nekoga rekli, evo sa ovim datumom pravi presek, sada zamrzavamo cene. Pa cene do tog datuma su već digle ulja. Prema tome, to što su, stalno pravimo neke trikove marketinške da dobro ljudi misle o nama. To su kratki rukavi, na dug rok. To je sve kratko. Ja vam kažem, ajmo iz početka. Mi imamo pravo da krenemo iz početka. Gospodine Kovačević, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledaoci, moj današnji gost bio je Vladimir Kovačević. Do sledećeg viđenja, svako dobro.